sve nek vidu, brate, boli me kurac, eto. Šta se plašiš, jel? Kakva slika. Boli me briga, brate. Ono, iskreno. Veće sad, idem kod naka da mu kažem, samo pokaži. Ako imaš muda. A nemaš muda, pa nemaš muda, naravno da nemaš muda. A šta mene me pokažeš, retarde, jedan samo? Zašto ne naka, brate moj? Sad ću izaći iz Discorda ako ne pokažeš naka. Izaći iz Discorda, brate moj. Ovako izgleda čovjek koji je jučer popio 30 litara alkohola. Nemoj, maki, molim te, nemoj, molim te, Nisam naka. Ako jesi. Nisam buras trola, debilče. Nisam naka. Molim te, buras. Jebaću ti mrtvu familiju. Nisam, zvonu. Jebaću te u usta, hlupa. Šta je rekao Naka? I plus je rekao je kako mi izgleda alkoholičar kad je popio 3 promila alkohol. Da znaš, za mene za tebe. Nisam, Naka. Znači, Ilija, moram se na tom uvam počeo da psuje nešto što ne treba. Na šta se me nagovorili? Šta ću da ti uradimo? Joj, nemoj, bolje lajvaj do 8 ujutro. Bolje ti je da lajvaš do 8 ujutro. Eto, veruj mi, bolje lajvaj do 8 ujutro. Znači, ljudi, on kad ugasi stream, bolje da ne ga ugasi.